permanentno. Apsolutno, ja sam tvoj. Ti si moj. Genijala, mi smo svoj. Mi smo svoj. Ne. Što ste nervozni? Kumo, što si nervozni? A ja kažem, mene boli uvozni. Ja nemam taj problem. Dobro jutro, Slađo Bošković, bitna. Taj problem nema. Što ste nervozni? Permanentno, ti si moj. Navedite primjer. Draga Bojana, veliki šef ti čestite rođendan. Želimo ti mnogo zdravlja, sreće i ljubavi i naravno što više dana provedenih u eliti. Proslava rođendana je organizovana u Dubiozi, pa odmah možete krenuti tamo. Pozdrav, veliki šef. Šta se zbunjao? Ide na rođendan, da znate. Šta si se iznenadila, brate? Laki Sljigavac ide na rođendan. Pa ne znamo ko je, ajde, ženo. Bojana, ne može bez tebe. Uđite slobodno, šta? Uđite vas dvoje. Voli me ovo. Nemo šta da se navlačim, brate. Ma ja sam ovo što jesam, pošto ću ja staza se spremim, volim da kužem. Ajde. Dođite, ne sredite. E, gledaj. Kad bi kako došli, čureš? A? Kaj će? Ne seriš, a? Ne seri.